Pozdrav društvo! Danas za recenziju imamo Hama slušalice, u pitanju je model Knallbund 2.0. Koštaju oko 25 eura i u kutiji dolaze slušalice, mikrofon i adapter 2x3,5 mm u jedan 3,5 mm priključak za uređaje koji imaju samo jedan priključak. Slušalice su crveno-crne boje sa malo plave na delu koji se razvlači, mada plastika na koju idu jastuci više podsjeća na rozu boju. Postoje još i dva modela ovih slušalica u plavoj crnoj boji sa malo crvene i žuto-plavoj crnoj boji. Jastuci idu preko ušiju i dosta su mekani. Deo koji ide na glavu ima u sebi sunđere i ne žulja, tako da su slušalice veoma udobne. Napravljene su od kvalitetne plastike koja se čini da neće tako lako da pukne, a slušalice se lako rastežu i pomeraju. Na dodir se čini kao da je plastika gumirana. Kada se stave na glavu, dosta smanjuju zvuk okoline. Mikrofon može da se skida i savitljiv je. Kabel je na levoj slušalici i dugačak je 1,5 m. Na njemu je kontrolor zvuka, a na kontroloru imamo prekidač pomoću kojeg možemo ugasiti i upaliti mikrofon. Slušalice imaju 2-3,5 mm priključka. Jedan za zvuk, a jedan za mikrofon. Deo koji ide na uši može da se okreće i sklapa, pogledajte video i bit će vam jasno o čemu pričam. Slušalice su dosta glasne, mislim da kad se pojačaju do kraja da su čak i preglasne. Kvalitet zvuka za ovu cenu je korektan. Visoki i srednji tonovi su prosek, bas je ok iako nije previše dubok. Bas nije naglašen u odnosu na srednje i visoke tonove, što je često slučaj za gaming slušalice. Sada ide test mikrofona. Ovo što sad slušate je test mikrofona, snimano je u Audacity-u i needitovan je. Mikrofon level mi je na 100, mikrofon boost mi je isključen, a u Windowsu mi je uključena opcija da se smanji šum. Sada ću da isključim tu opciju. Sada je isključena opcija da se smanji šum i ovako zvuči mikrofon bez toga. Mislim da je proizvođač išao na kvalitet plastike, udobnost i funkcionalnost. I u tome su i uspeli. Slušalice su veoma kvalitetne, ali u ovu cenu nisu uspeli da uguraju i ekstra kvalitetan zvuk. Nemojte pogrešno da me shvatite, zvuk je zaista dobar za ovu cenu. Kome treba udobnost, kvalitet i funkcionalnost, a ne savršen zvuk ili jak i naglašen bas, ovo su prave slušalice za njega. I to je to za ovu recenziju, pa vidimo se u narednoj.